Prvo što ću raditi, očistit ću 2 kg opranih paprika. Iseći ću i očistiti od semena. Paprike birajte da budu ovako manje. I tako ćemo očistiti sve paprike. Paprike sam očistila, sada ću iskoristiti i ovaj deo oko peteljke. Odvojit ću, peteljku baciti, a ovo iseckati na trakice. I tako ćemo sve ovo odraditi. Ovako iseckanu papriku prebacit ću u šerpu. I tu ću odmah izrndati 2 veće šargarepe. Izrndala sam šargarepu, zatim ću 8 čenova belog luka usitniti u presi. Usitnila sam i beli luk i sada ću iseckati sitno kilogram svežeg kupusa. Ovako iseckan kupus prebacit ću u šerpu. Sada ćemo povrće začiniti. Dodat ću jednu malu kašičicu soli i malo mlevenog bibera, to stavljate po ukusu. I sada ću sve ovo promešati. U nezasuljenu i proključalu vodu spuštat ću paprike i blanširati ih 3 do 4 minuta. Paprike pritisnite da se potope skroz u vodu i sačekajte da omekšaju. I evo nakon 3 minuta vadim paprike iz ključale vode. Pogledajte kako treba da izgledaju, znači da budu savitljive, da možemo lakše da ih stavljamo u tegla. Sad ću ih ostaviti ovde da se procede. Znači vodite računa da ih ne prekuvate. Evo, paprike sam blanširala i sada ću ostaviti da se malo prohlade da možemo da ih napunimo. Pripremila sam ovde čiste tegle. Paprike su se dovoljno ohladile da mogu da se drže u ruci i sada ću da ih napunim sa kupusom i ostalim povrćem. Ovako pritisnite da što više stane u papriku. Evo ovako. I onda ređamo u teglu. I tako punimo ostale paprike. I evo napunit ću teglu. Ovako malo pritisnete, se to lepo sve nalegne i sabije. I tako ćemo puniti i drugu teglu. Teglu sam napunila sa paprikama i sada ćemo napraviti preliv. U šerpu ću sipati litar vode. Dodat ću kašiku soli, 100 ml ulja
i 140 ml 9% sirćeta. Dodajem 100 g šećera i par bibera u zrnu po ukusu. Uključit ću šporet i sačekati da preliv proključa. Evo, preliv je proključao i sada ću ga sipati u teglu. Napunjene tegle zatvorit ću sa čistim i novim poklopcem. I sad ću pripremiti za pasterizaciju. Ovdje imam šerpu, na dno ću staviti krpu, poređat ću tegle i sipat ću vodu do visine poklopca, ali neću sipati hladnu, pošto je vreo preliv, već vruću vodu. I šerpu nosim na šporet i od momenta kada voda proključa pasterizovat ću 20 minuta. Pasterizacija je gotova i ostavit ću ovako tegle da se postepeno ohlade, nakon toga nosim na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo zimnicu, zeleni paradajz sa belim lukom. Idemo! Ovdje imam 3 kg zelenog paradajza koji sam oprala i sada ću ga iseći na kriške. To ću ovako uraditi i očistit ću ovaj središnji deo i tako ću iseći sav zeleni paradajz. I ovako isečen paradajz preručit ću u jednu veću vanglicu. Posle paradajza iseći ću 2 crvene paprike koje ću odstraniti seme i iseći ovako, ovaj deo ću odstraniti. I ovako ću iseći na filete, pa ćemo sastaviti i zajedno iseckati na trakice. Ovako iseckanu papriku stavljamo u vanglicu sa paradajzom i zatim ću 3 veze svežeg peršuna iseckati sitno. Iseckani peršun i njega dodajem u vanglicu. Ovdje ima 2 očišćene glavice belog luka koje ću sada usitniti u presi. I tako ću sav beli luk uraditi. Sada dodajem začine, dodat ću 1 supenu kašiku soli, 120 g šećera, 125 ml alkoholnog sirćeta 9% i 125 ml ulja. I to ću sada sve lepo promešati. I sada ovako promešanu salatu pritisnut ću sa jednim većim tanjirom ili ovako sa jednim malim plehom i stavit ću odozgo balonče sa vodom i ostaviti tako da stoji 2 do 3 sata da paradajz lepo pusti svoj sok. I evo nakon 3 sata stajanja sklanjam ovaj balon, otklonit ću tanjir i ja sam već probala
Vidite koliko je soka pustilo. Ja sam probala na ukus, dodala sam samo 1 kašiku soli. Sada ću dodati još jednu. Vi doterajte po svom ukusu. Promešajte dobro, sačekajte par minuta da se soj istopi i onda vidite da li treba još dodati soli. Ja ću sad ovo promešati i pripremiti za punjenje u teglu. I sada ću paradajz puniti u prethodno sterilisane i čiste tegle. I napunimo ovako sve do vrha. I tako sve tegle punimo dok ne potrošimo sav materijal. Kad smo napunili tegle, sad u svaku teglu sipam još pomalo ovog soka i tako sve dok ne potrošimo sok, pa ću pritisnuti sa onim plastičnim pritiskivačem. I na kraju ću staviti isto opran i sterilisan plastični pritiskač za tegle. I na kraju svaku teglu zatvaramo sa čistim zatvaračem. Evo, tegle sam pripremila za pasterizaciju. Na dno šerpe sam stavila krpu, poređala tegle, nalićemo sa vodom i nosimo na šporet i od momenta kada proključa pustit ćemo da voda struji i kuvat ćemo 40 minuta. I evo, pasterizacija je gotova, ja sam tegle izvadila iz šerpe i sada ću ih prekriti sa ćebetom ili frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade do sutradan i onda nosim na mesto gde mi stoji ostala zimnica. Ako vam se dopada video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu zimnicu zeleni paradajz sa belim lukom. Prijatno! 1 glavicu svežeg kupusa, 1,5 kg tešku, preseći ću na pola. Koren. Pa ću iseći kupus na manje komade. I zatim ću iseckati sitno kupus. I ovako iseckan kupus stavljam u jednu veću vanilicu. Sada ću posoliti kupus. Na kilogram kupusa ide 1 supena kašika soli. Ja ću staviti 1,5 kašiku. I sada ću sve ovo promešati i izmječiti kupus ovako rukama, da pusti svoju vodu. Evo, vidite koliko se smanjila količina kupusa i sada ćemo ostaviti ovako kupus da odstoji sat vremena. I nakon sat vremena kupus je odstojao i pogledajte koliko je pustio svog soka. I sada ćemo puniti kupus u teglu. I sada kupus sipamo u teglu. Kad sipamo, ovako ga
pritiskamo i nabijamo što više možemo. I taman će pustiti dodatno svoj sok. I evo kako izgleda kupus u tegli. Nemojte ga nikad puniti do kraja, do vrha tegle, upravo zbog ove tečnosti. I ovako pritiskajte da kupus bude u svom soku. I ovako samo poklopite teglu i držite na sobnoj temperaturi 7 dana. I povremeno pritisnite kašikom da kupus bude u svom soku. Nakon 7 dana imat ćete fantastičan kiseo kupus za salatu ili podvarak. Kiseo kupus je bogat vitaminima i mineralima, pogotovo vitaminom C. Kiseo kupus je i najbolji prirodni probiotik, pomaže radu creva. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!